A evo naše hrane. Super. Dajte mi da prvi otvorim tanjir. Wow, čokolada. Blago meni. I malo si sreće, Zak. Obožavam čokoladu sa orasima. Izgleda veoma ukusno. Naravno, to je božanstveno. Orasi tako prijatno hrskaju u ustima. Super. Zak, daj nama malo, molim te. Ništa mi nije ostalo, izvinite. Mary, otvori svoj tanjir. Samo ne ovo. Smrdljivi, plavi sir. Ovdje nema čim da se diše. Uradi nešto. Ali šta? Uzmi i pojedi to najbrže što možeš. Mary, hajde. Zak, ali ne želim. Ovaj sir izgleda odvratno. Povratiću. U redu, sam si tražio. Fuj, to je odvratno. Ne možeš tako, moraš pojesti sve. Mary, izvini, sama si tražila. Šta to radiš, Zak? Nema povratka, morao sam. Bože, muka mi je. Sva sam zelena. Uj, to je odvratno. Sada ćemo se sigurno ugušiti. Upravo si, Monika, ne mogu da dišem. Imam ideju. Stavit ćeš ti paljku na nos. Tako je. Izgleda da je smrad nestao. Mogu da se vratim. Vreme je da vidim kakvu hranu sam ja dobila. Wow, čips! To, konačno dobre vesti. Blago meni, sad ću da ih probam. Srećno, Monika. Monika je dobila čips. Čestitam. Izgledaju mnogo dobro. Znala sam da me okrugla hrana neće izneveriti. Čekajte, ali to nije krug, već oval. Nema veze, sad ću sve da sredim. Sad ću da vam pokažem kako izgleda pravi krug. Ne razumijem šta radi. Sad ćete da vidite. Wow! Kako je to moguće? Ja mogu sve. Lepo je ispalo, zar ne? Nemojte ni misliti. Neću vam dati. To je sve moje. Sad je to sigurno moj oblik. A to znači da pripada samo meni. Kako su hrskavi. Super. Ne mogu da se zaustavim. To je mnogo ukusno. Monika, upravo si. Čips je odličan. Ovaj put počinje Monika. Kaktus? Ne mogu da verujem. Bode se. Kako da ga pojedam? Jadna, nisi imala sreće ovaj put. Ali nema šta da se radi, prijetno. Joj, ubola sam prst. Jeste zadovoljni? Šta da radim sad? Potpuno sam zbunjena. Čekaj malo. Pala mi je na pamet jedna genijalna ideja. Iseći ću sve igle malim makazama. Odlična ideja, Monika. Eto, sad kaktus ne izgleda tako zastrašujuće. Ne verujem da će biti ukusan, ali bez igala će svakako biti bolje. Kako gorko. Fuj. Takva hrana mi se uopšte ne sviđa. To je odvratno. Povratit ću. Ne mogu više da izdržim. Izvinite, ali to je stvarno užasno. Monika, požuri, ne mogu da te gledam. Završila sam. Sad ti, Zak. Nadam se da tamo nije kaktus. Op, sendvič. Kakvo prijatno iznenađenje. Znao sam da je kvadratna hrana najbolja. Sada i vi znate. Sad ću da vam pokažem kako treba lepo jesti. Stavit ću salvetu da se ne isprljam. Tako je, počinjem. Ups, mislim da sam zaboravio još nešto. Treba mi pribor za jelo, viljuška i kašika. I najvažnija stvar, sos. Sendvič bez kečapa nije pravi sendvič. Stavit ću više da bi spalo još lepše. Ja, to izgleda prelepo. Zak, požuri, molim te. Kako god ti kažeš, Monika. Vidiš, već sam počeo. Nije ga lako iseći. Jesi li normalan? Uzeo si kašiku, a treba ti nož za to. Moramo da mu pomognemo, Mary. Mislim da će tako biti brže. Ne boj se, Zak. Otvori usta široko. Šta ste uradili? Htio sam da uživam u svakom zalogoju. Ali tako je stvarno ispalo brže. Hvala vam. Sad, Mary.
Kornet sa sladolodom? Recite mi da ne sanjam ovo. Prelep je. Oduševljena sam. Žao mi je, Mary, ali sladoled ima oblik kruga. Zato ga ja moram pojesti. Kako ukusno. Šta to radiš, Monika? Stani. To je moja hrana. I sad će postati trouglasta. Uzet ću fen i otopit ću sladoled. Ja, otopi se i postaje trouglasti. Kao kornet. Da, Zak, tako je. To sam i htjela. Gotovo? Sad je to sve sigurno moje. Je li ukusno, Mary? Da, mnogo. Najbolja hrana na svetu. Baš si bezobrazna. Mogla si dati sladoled meni? Daj nam barem da probamo. Kasno je, već sam pojela sve. Ali verujte mi, to je bilo jako ukusno. Nova hrana, super. Ja otvaram prva. Hamburger, nije moglo biti ništa bolje. Konačno ću se najesti. Kako sočno. Ekstra. Obožavam kad imam mnogo punjine u hamburgeru. Ne mogu da se zaustavim. Mnogo je lep. Fuj, Monika, jedeš tako neuredno. Joj, buba švaba. To je sve zbog smeća. Nema veze, znam šta da radim. Dođi, dušo. Tako, sedi. Buba švaba, u pomoć. Mrzim ih. Neka ga neko skloni odavde. Monika, zašto bacaš hranu u mene? Izvini, Mary, nisam svoja kad vidim buba švabe. U redu je, smirite se. Hajde da vidimo šta sam ja dobio. Pogledajte koliko žvaka. A kakav oblik. To je savršen kvadrat. Sad ću da probam. Omot mi sigurno neće trebati. Tačan pogodak. Svaka mi čast. Zak, prestani. Izgledaš glupo. Priznajte, samo mi zavidite. Pogledajte šta ću vam pokazati. Vidite? 2 žvake. Sada ću ih uhvatiti ustima. Jao, oduševljena sam. Bravo. Nemam reći. To još nije sve. Nastavimo. Sve ostale žvake ću također uhvatiti ustima. To je to. Super, zar ne? Hej, zašto niste gledali? Sve to sam radio specijalno za vas. Možda će vas veliki balon iznenaditi. Sad ću ga naduvati. Samo da ne puknem. Ne mogu, ne ide mi. Sad ću se odmoriti i probati ponovo. Samo trenutak. O ne, ispljunuo sam je. U redu, pravit ću se kao da je sve u redu. Mary, počni. Konačno, načekala sam se. Nacho, super. Kakvi lepi i ukusni trouglići. Brzo ću ih pojesti. Tako. Baš je ukusno. Šteta što sam imala tako malo. Mary, dok si jela, tvoje lice izgledalo kao trougao. Pa dobro, jer je to moja figura, sve je logično. Wow, pizza, to je najlepši krug od svih mogućih. A šta vi imate? Ja sam dobio suvi rezanci. Iskreno, hteo sam nešto lepše. A ja imam pače torte sa svežim jagodama. Presrećna sam. Mnogo je lepa. Prvo ću probati jagode. Pogledajte, čak i ona trouglaste. Da, super. Monika, nemoj ni da gledaš, ovo je moja jagoda. Tako je sočna i zrela, super. Hoćeš? Naravno. Rekla sam ti da je moja. Mary, prestani da nas zadirkuješ. Zak, nisam ni mislila. Posluži se. Ne može. Vrlo smešno, Mary. Ne igramo takve igre. A sad ću da probam tortu. Kako je mekana. Koliko šlaga ima. Baš kao što volim. To je još bolje od jagoda. Ne mogu da se zaustavim. Daj nam barem tortu da probamo. Žao mi je, ali torta se također završila. Zakasnili ste. Jedite svoju hranu. A ko je sljedeći? Ups, mislim da ja. Zaboravila sam. Spremna sam. Moram da požurim dok se pizza nije ohladila. Stop, daj mi to. Vidiš, pače je trouglasto, što znači da ga ja moram pojesti. Opet ti, Mary. To nije fair. Moram nešto smisliti. Aha, imam ideju.
Kobasica je okrugla, tako da pripada meni. Kako ukusno, super. Obožavam kobasice. Dobro je što imam tako mnogo. Eto, ostala je još jedna. Gotovo, sad je pizza tvoja. Možeš je uzeti. Ali ovdje ni ništa ostalo. Takva pizza mi se uopšte ne sviđa. Neću je jesti. Znači da ste završili? Onda je sada red na mene. Jao, potpuno sam zaboravio na svoje rezanci. Ima je baš mnogo, celo pakovanje. Sad ću da proverim. Da vidimo. Šta se desilo? Zak, pocepao si pakovanje. Sad smo svi u rezancima zbog tebe. Izvinite, slučajno nisam hteo. Jao, to izgleda užasno. Upravo si, ali možda će mi se svidjeti ukus. O, nije loše. Zadovoljan sam. Druga runda. I Emma ponovo nije imala sreće. Mislim da danas ima loš dan. Kvadratni sladoled, okrugla lubenica i trouglasta ljuta paprika. Da, veoma je ljuta. Moram hitno da se rashladim. Kako dobro. Konačno sam izvadila sve koščice. Sad mogu mirno da je pojedem. Kako ukusno. Joj, stvarno gorim. Drugi zalogaj? Još gorije nego prvi. Sad je mnogo lakše. Zar sam zaslužila da pacim toliko? Užas. Jau, mozak mi se smrznuo. To je nemoguće. Zato što ga nemaš. Ej, devojke, pobedio sam. Opet nemam sreće. Još jedan krug i nova hrana. Ovaj put Andy ima problem. Lily se raduje da je dobila hamburger. A Amy je srećna jer ima kukuruzni čips. Špagete bez kuvanja? Ups, mogu polomiti zubi. Kakav sočan i ukusan hamburger. Topi se ustima. Jau, utornulo mi je vilica. U pomoć. Da, tako je mnogo bolje. Pa šta da radim ja s ovim? O, jel sad bolje? Ne, isto je. Još jedna. I ova. I još ova. Dođite mi. Eto, gotovo posljednja. Ja sam šampion. Konačno. Da, pobedila sam. Nova runda. I za sad je nerešeno. Torta, keks i luk. Mislim da je očigledno ko je gubitnik. Ukusno. Keks je baš super. Kakav užas. O, meni se sviđa ova runda. Jo, imam ideju. Dodat ćemo malo suza Amyovom osmjehu. Fantastično je.
Da, drugarice, ekstre. Ej, šta je to? Lili? Nemam pojma o čemu se radi. Nećete ništa dokazati. I još jedna ideja. Kako jesti luk i ne plakati. Da. A sad brzo jedemo luk. Tako je. Još malo. Keks se završio. Opet sam pobedio. Pa zašto? Zašto sam toliko patila? Da, i ja sam dobila malo tvoje patnje. Od sad ću uvek da pobeđujem. Bolje se predajte odmah. Juhu! Ukusno i zdravo. Ajde da počnemo. Moji omiljeni kolači, obožavam vas. Sveže voće, to je stvarno cool. Otvaramo, ližemo. Pa kako se može jesti prazan hleb? To nije uopšte lepo. Ubrzavam se. Juhu, pobedila sam. Pa eto, ukrala si mi titulu. Previše sam uživala u jelu pa sam sa svim zaboravila na brzinu. Ali šta je to? Šta se desilo? Potpuno sam zaboravila da sam alergična na voće. Nisam trebala toliko da žurim. Još jedna runda. Limeta, marshmallow i šargarepa. Ali Emi sve odgovara. Kako kiselo, uf. Ups, kome se ovo može svidjeti? Utrnula su mi usta. Pitam se zašto toliko volim šargarepu. Možda sam postala od zeca? Još malo. Moram da pojedem nešto slatko hitno. Ne, nemoj ni misliti o tome. Neću da se delim. Opet sam pobednik. Zašto ti? I ja sam pojela sve, eto vidi. Ali ne baš sve, trebala si da pojedeš do kraja. Šta su dobili ovaj put? Nar kod Lili, čokolada kod Andy i pita kod Eme. Izgleda da su svi zadovoljni. Kakva lepota. Čokolada, obožavam je. Kako da ga otvorim? Izgubit ću. Moram da požurim. Aha, ubrzavam se. Istovremeno? Da, u isto vreme. Nerešeno. A Lili je na posljednjem mestu. Gledaj kako se to radi. Sok od nara, to je najbolje što se može napraviti od voća. Uživaj. Kakav miris. Ukus je još bolje. Hvala, Andy.
A mi idemo dalje. Sandvič, to je super. Taman sam ogladnila. Kobasica, šta može biti bolje? Pitam se, da li su ovi što smišljaju izazovi svesni da mrzim kajganu? U stvari imam ideju. Sad je bolje. Šta? Je li ovo med? Med? Šta se desilo? Kako ukusno. Dobro, probat ćemo. Vrlo čudno. Ukusna runda. Društvo je oduševljeno. Lizalica, suši i čokolada. Šta može biti bolje? Neka bitka počne. Sjajna runda. Kako je dobro. A gdje je drugi štapić? U redu, pokušat ću sa jednim. Aha, stavit ću ga ovako. Japanci se nisu setili toga. Treba li zaći brže? Ne gubim. Pa kako to? Eto, opet sam posljednja. I konačno finalni krug. Šta ih čeka? Za desert. Marmelada, žele i pizza. Wow! Mislim da ovaj krug nije gori od prethodnog. Samo Andy se ne dopada oblik njegove hrane. Pa vreme da počnem. Čudno, ovaj žele se uopšte žvaće? Pa to stvarno nije loše. Opet, zašto stalno dobijem nešto ljuto? Opet ova paprika. Zašto opet meni? Brže, još brže. Žvači, žvači, žvači. Sad bi dobro došao led. Lili, Emma, nemojte džabe da žurite. Kako, zašto? Kako to radi? Bravo za pravog šampiona, hvala, hvala. Srećno, nadam se da ćemo svi napraviti mnogo ukusne torte. Sada ćemo da vidimo. Wow, jagode, cool. Igra je tek počela, a ja sam već oduševljena. Sad ću da ukrasim belu tortu crvenim jagodama. Kakav miris. Blago tebi. Hej, ne bacaj to u nas. Zašto bacaš peteljke u nas? Izvinite, zagledala sam se u tortu. Ne mogu ni o čemu više da razmišljam. Jao, kako ukusno! I ja jedva čekam da probam svoju tortu. Pitam se šta ću dobiti. Šta? Ribice? Tako su odvratni. U pravu si, miris je odvratan. Oh my god! Dobro je da imam gas masku.
što da pojedem kad mi je muka već od pogleda na njih? Ne zanima nas. Uglavnom, pojedi to brzo. Ovdje nema čim da se diše. Ne deri se na mene. Dajem sve od sebe. Kakav užas. Morat ću da skinem masku. Nisam još ni probala, a već mi je muka. Joj, devojke, držite me. Ne mogu više. Moramo odmah da izbacimo to. Joj, devojke, nisam jela ništa gore u životu. Hvala vam što ste bacili to. Uradili smo to ne zbog tebe, nego zbog mene. Sad mogu da pritisnem dugme. Molim te, nadam se da je nešto ukusno. Žele crvi? Blago meni. Moramo ih brzo staviti na tortu i probati. Sad će biti veoma lepo. Joj, izgleda vrlo dobro. Da, mnogo. Hoćemo i mi da probamo? Nema šanse. Pogledajte koliko različitih strva imam. Ova je baš velik. Čak ni na tortu ne može stati. Šta da radim? Ako ga stavim, torta će izgledati ružno. Ne, moram ga podeliti na delove. Zašto neće? Hajde. Suzy, hoćeš li mi pomoći? Naravno. Vuci, vuci, jače. Ne toliko. Joj. Ups, mislim da Daisy je sad potrebna ne torta, već doktor. Tako da tortu mogu uzeti sebi. Ovog puta ja ću prva pritisnuti dugme. U redu. To čokoladna jaja. Zamislite kako će mi torta biti ukusna. Jedva čekam da je probam, ali prvo moram je ukrasiti. Kakva lepota. A najveće jaje stavit ću gore. A hoćeš li nama dati malo? Nema šanse, još niste pritisnuli dugme. Možda ćete i vi dobiti nešto ukusno. Gledajte, u Kinderu je poklon. Dobila sam konfete. Tako su lepe i sigurno mnogo ukusne. Pa, je li ukusna torta? Jel ti se sviđa? Mnogo. Želim da stavim još više konfeta. Tako će mi torta biti još lepša. Sigurna sam u tome. To je prelepo, oduševljena sam. Pa, vreme je da otvorim najveće jaje. Jao, prelepo je. Je li ukusna? Da, nemate pojma koliko. Nadam se da ću i ja imati sreće. Joj, džem od jagoda. Obožavam ga. Sa njim torta neće biti suva. Sigurno će mi se svidjeti. Bitno je da ne preteram sa džemom, inače će biti mnogo slatko. Joj, kako je teška. Ups. Sada će torta biti preslatka. Šta da radim sad? Pa šta, zar to nije dobro? Upravo si. Da, stvarno je lepa. I ja želim da pritisnem dugme. Hajde. Kola? Mentos? Ali kako da ukrasim tortu sa tim? Neću da je polivam, postaće odvratna. What? Nemam pojma šta da radiš. Imam ideju. Što bih polivala tortu kad mogu napraviti fontanu? Kola, torte i mentos. To će biti najlepša fontana na svetu. Samo pazi, molim te. Nemoj da nas pokvasiš. Ne brinite, znam šta radim.
Joj! O, Suzy, a šta se mi deremo? Fontana je tako mala. Da, mislila sam da će biti veća. Šta će mi veća? Bitno je da je ukusna. Meni se mnogo sviđa. Joj, kakva lepa lutka. To je torta. Da, lepota. Moja lutka je roze, kao što volim. Da vidimo šta ću da dobijem. Jao, torta sa mojim omiljenim sladoledom Baskin Robbins. To je savršena kombinacija. Čak se i po boji slaže. Konačno sam imala sreće. Blago meni. Imam super ideju. Gledajte, sad će biti mnogo lepo. Moram da polomim sladoled i da ga sipam gore. Kate, ne razumem, šta hoćeš? A sad mi trebaju konfete. Sa konfetama će torta biti još lepša. To je dobra ideja, svaka ti čast. A sad, gledajte. Sad će princezina Halina postati još bolje. Ali ne dugo, jer ću sve pojesti. Prijetno mi. Kako Kate lepo jede. Hoću i ja. Joj. Toxic waste? To su vrlo kisele lizalice. Ali nikad ih nisam probala. Možda grešim. Ne, nisam pogrešila. To je stvarno užasno. Neću to da jedem. Moraš, takva su pravila. Zamisli kako će lepa Halina biti kod tvoje lutke ako je ukrasiš bombonama. U pravu si. Nadam se da zbog torte neće osjetiti kiselinu. Hajde, Suzy, probaj. Uj. Ne, to je užasno. Devojke, ovo je nepodnošljivo. Zašto sam vas uopšte poslušala? Nisam trebala to da jedem. Bilo je baš zabavno. Da vidimo šta ću ja dobiti. Nadam se da nešto ukusno. O ne, samo ne senf. Uništit će mi tortu. Tako je. Učinit će je ljutom. Svidjet će ti se. Kako ste zli. U redu, probat ću da nacrtam nešto lepo na torti. Možda će tako postati ukusnije. Halina je stvarno lepa ispala. Sad ću da je probam. Pa, je li ukusno? Ne, to je odvratno. Već osjećam kako gorim. Pomozite mi. Inače ću sve spaliti ovdje. Ne brini, imam kod sebe frižider sa ledom. Nadam se da će ti pomoći. Stvarno pomaže. Ali, na kratko, opet mi je vruće. U redu, sipat ću više leda. Are you ready? Nećemo da žurimo, treba nam brojalica. Vidim da si zbunjena, ja ću da počnem. O ne, smrdljiv sir. Kakav smrad, jadna ti. Nadam se da će me maska spasiti. Ostalo je samo da probam. Ja, ne ulazi mi u usta. Moraš nešto da skineš. Ali nisam htjela to da radim. Kakva gadost. Povratit ću.
Konačno je red na mene. Oreo, kakva sreća. Izgleda da leti pravo na mene. Kako mnogo. Ovi kolači su tako mali i tako slatki. Probat ću. Odlično. What? Hoćeš da se podeliš sa mnom možda? Hvataj. Šta radiš to? Eto ti. Here we go! Jao, padam. Mislim da ti torta više ne treba. Uzet ću je sebi. Počni, Beci. Vrlo rado. Šargarepa, cool. Volim je. Kako je slatka. Podsjećaš me na nekoga? U stvari, nije bitno. Još malo. Eto. Baš je zgodno držati se za šargarepu. Šta se dešava? Beci, tako si slatka. Dođi ovamo, želim da te pomazim. Hajde da okrenemo krug zajedno. Ja, brokoli, ne. Da li želiš da probaš? Posluži se, jedi koliko god hoćeš. Well done. Bravo! A sad se vraćaj na mesto. Otkud mi brokoli ustima? Stvari nije bitno. Bitno je da mi je ostala torta. Nova porcija. Nadam se da će dobiti nešto ukusno. Nisam mislila na kisele krastavce. Gotovo je, Beci. Kakav grozan miris. Ne sviđa mi se. Mislim da ti se ni ukus neće svidjeti. Jao, jadna ja. Poželi mi sreću, Bela. Izvoli, popito. Uj, zašto si mi dala slanu vodu? Izvini, nemam vremena da pričam sa tobom. Moram da ukrasim svoju tortu. Hoću i ja bombone. Već sam smislila šta da radim sa njima. Ako želiš, možeš mi se pridružiti. Zamislimo da je moja torta meta, a mi moramo da je gađamo. Oh, man! Super, hajde da počnemo. To, pogodila sam. Nemaš pojma. Gledaj i uči. Ne mogu da pogodim. Kako me to nervira? Ja sam pobedila. Znači, torta je moja. Tako je mekana. Eto, ništa mi nije ostalo.
Savršena torta. Opet žuriš. Prvo okreni krug. Ferrero, to su najbolje bombone na svijetu. Slažem se, blago tebi. Iskoristit ću i ovaj omot. Tako će torta biti još lepša. Wow, prelepa je. Sada su mi i ruke zlatne. Cool. Ostalo je još malo. Oh my god! Sad mogu da probam. Ne mogu više da gledam kako jedeš. Riba? Ne mogu da verujem. Mrzim konzerviranu ribu. Joj, miriše odvratno. Začepit ću nos. Moram što brže da pojedem to. Ne znam kako da stavim to u usta. Mislim da sam se otrovala. I ja isto.